3. Ćao, ja sam i Mercedes, a ovo je moj closet tour. Ovo je specijalna prilika da malo uđete u život bahatih devojčica. Vidite neke detalje o tome kako se mi oblačimo i ponašamo privatno. Da počnemo. Ovo je jastuk za putovanja koji je jako bitan, s obzirom da je često bitan. Ostavit ćemo ovdje. Ovo bih izdvojila kao jednu specijalnu Ducky Goodry majčicu. Jako bitna u mom asortimanu. Jedna fancy haljina, jedina koju imam. Obratite pažnju na kašiće, ovo je to sad vrlo moderno. Uđite u moj odlak. Da vidimo šta bi smo pomagali. Uzdujemo dve prelepe bunde. Ovo je totalno u fazonu pesme koje trenutno slušamo i mog celog imidža. Veljice. Najbitnije je ono što predstavljate, trudite se da vaša odjeća predstavlja vas, kao i vi nju. Moja omljena maruka, naravno, lančaju. Drži se kamermanu. Ima donji deo, neću trenutke, nema da pokazujem. Za retke svečane prilike kojima prisustujem, uvek imam u ormaru jednu crnu košuljicu koja je uvek u modi. Jedan najspecijalniji komad garderobe, verovatno, koji veoma poštujem. I ova haljinica od lateksa koja je specijalna po tome što nema apsolutno nikakvu svrhu. Znači, ovo je haljina koja nije ni praktična, ni udobna, a nije ni seksi. Znači, ovo je toliko teško naći ovakav komad garderobe da jednostavno bi bilo potpuno jadno izbaciti ga iz vašeg garderobera koja se već tu našao. E, ovo je najseksi šort koji svetli na ovo svetlo. Potreban za ovaj... prilike izlazaka i tako po Beogradu, naravno. Reketi za badminton. Pošto naravno moram se bavim sportom. Ovo je kao neki simbolični prikaz mog životnog stila. Imate jednu malu plišanu svinju u velikom Barbie džipu. Ne, nema potreba se tu više detaljiše. Ovo su tu tako neke razne štikle, to nije toliko bitno. Kao što znate, svaki pravi san je jedan veliki ormar u stvari i potpuno bi bilo retardirano držati sve stvari u ormaru, tako da vas provedem kroz ostatak mog ormara. Ovo je jedna super jaknica u kojoj se osjećam kao Michael Jackson u spotu za Thriller. Svako bi trebao da ima nešto tog tipa. Da idem tu, ima još dosta stvari. Nek se samo vidi da imam još dosta stvari. Ne moram da mi pokažem što. Kaški. Gledajte, mi je Mercedes, kraljica stila. Također poznata kao Guda iz Huda, također poznata kao princeza svega. Znači, još jedna marka na koju bih skrenula pažnju devojkama. Baby Fat. Vrlo bitna marka koja predstavlja bahate devojčice širom sveta.
Ne znam gde ima da se kupi, ali svakako ako nađete novu mačkicu, pa zarite. Najlepše majice koje imam. Ovo je kola. To samo spakujem. Ne moram da zalazim u pravi. Oj, ne vidi se. Obavezni deo garderobe, svake ozbiljne osobe u Beogradu, maskirne, široke pantalone, nebitno kog pola, Army Shop. Hvala Miksi Kraljice na ovom prelepom šuškavcu. Pokaži nam ovo šuškavac. Stvarno. Znači, prelep je ovaj šuškavac. Taj detalj je dokad. Fantazija, fantazija. Samo bih stavila specijalan akcenat na original borčanski Gucci. Kupljen blizu Uno Grilla u Borči, znači na Đurđenovcu. Što bih još više preporučila od ovog savršenog Gucci artikla. Ovo sve što visi, samo nek se snimi, normalno da ne ispadne da ga nema. Korpa za veše puna. Da ne budem posle lakša za čitavu korpu za veš. Pa nije baš puno. Skoro puna, velika je. Ide tamo. Mašina za veš takođe puna, samo da pokažem. Se vidi? Pura. Svaki čast. To je to. Nadam se da vam se svidjela moja tura kroz ovaj ormar. I da ćemo se vidjeti uskoro u nekoj lepšoj prilici.